saber, a gente tá lá. Brže lopta, brže lopta ide. Koju reakciju imamo, Mihajlo? Alo, playmaker si. Reprezentativac. Četiri puta si trčao, dva puta zaustavljen zbog tvoje reakcije. Ti si taj koji treba da hrani. Može. Priče, Miksa. Velika arena u nedelju od 12 sati 30 minuta biće poprište derbija između juniora Partizana i Crvene zvezde. Evo, poslednje pripreme juniora pred utakmicu koja privlače veliku pažnju, pa da čujemo i kako su očekivanja od prvog čoveka struke ove mlade ekipe. Nadam se jednoj dobroj utakmici, onako pravo juniorskoj, sa puno energije i puno motivacije juniorskih grešaka, jer sport je sastavni deo, greške su sastavni deo sporta. Prvu utakmicu u Železniku smo odigrali onako lepo i dobro, kvalitetno. Nadam se da će sutra biti malo ovaj ambijent, ovaj prostor i ovo sve, koliko će uticati to na njih, vidjet ćemo, ali u suštini ovo je veliko iskustvo za njih, nešto što će dugo pamtiti. Koliko baš ovaj prostor može da bude, da kažemo, mač sa dve oštrice. Bila je ideja da se igra utakmica kao predigra, ali iz bezbednostnih razloga zbog policije to nije moglo da se ostvari, ali u suštini rezultat, iako je uvek svima vidan u prvom planu, ovde nije već razvoj ovih momaka. Tako je. Tako je, razvoj je najbitnija priča, jedno veliko iskustvo, kako je nama, tako i njima. I oni isto treniraju u sali koji imaju uslove dobre, ali arena je arena, tako da nadam se da posle možda nekih početnih par minuta krize, da će da se otvori igra i da bude dosta energije. Da daju sve od sebe, rezultat je u drugom planu. To je apsolutno. Hvala, srećno. Hvala najlepše. Tako je, Niđo, odlično. To je dobra. Odlično, na skok. Bravo. Može. Zdravo, ja sam Stefan Todorović, član juniorske ekipe KK Partizan. Sutra igramo u velikoj areni sa našim najvećim rivalom Crvenom zvezdom. Od utakmice očekujem da počnemo jako od samog starta, da ponovimo principe što smo imali kod njih, tamo smo ih dobili. To je bila možda jedna od najboljih naših utakmica ove sezone. I ništa, počnemo jako od samog starta, pratimo principe koje nam trener dao i nadamo se dobro. Kaži mi, uz ovu utakmicu si dobio ovih dana još jedno priznanje, individualno, pa ajde malo i o tom. Da, poznan sam na taj Basketball Without Borders Global Camp u Chicagu. Prvo se zahvalim organizaciji KK Partizan što su mi ukazali poverenje i mom prvom treneru Goranu Stevanoviću, što su mi ukazali poverenje da se dokaže na tim klubskim utakmicama, što me i odvelo na taj kamp. A što se samog kampa tiče, jedva čekam da odem tamo da vidim gde sam, odnosno najbolje vršnjake u svetu, i da predstavim Srbiju, Partizan i sebe u najboljem mogućem svetlu i da jednog dana ja zaigram tu osvajaru utakmicu. Srećno i sutra i na kampu. Hvala, hvala puno. Ajde, sve.
Ja sam Niko Radonović, igram 2-3 i sutra očekujem jednu vrlo neizvjesnu utakmicu na kojoj ćemo dati sve od sebe i nadamo se, trenirali smo jako, nadamo se da ćemo pobijediti. Koliko znači što ste pobedili u prvom dijelu sezone? Pa znači nam puno, naravno, pogotovo smo pobijedili na gostujućem terenu, odigrali smo jednu najboljih utakmica i nadam se tako biti sutra. Hvala, srećno. Hvala puno. Predstavi nam se i kaži što očekuješ sutra. Moje ime je Luka Tarlać. Sutra očekujem pobedu protiv Zvezde. Ovo je utakmica za koju mi jedno čekamo cijele sezone. I daćemo sve od sebe sutra da dobijemo Zvezdu. Arena, dobro ili loše što se igra ovdje? Ima i svoje dobre mane, ima i mane i svoje dobre osobine, ali za sutra vidjet ćemo ako će biti navijača, možda će bude dobro, ali za sad smo veoma zadovoljni. Hvala, srećno. Tako je, Mikaj.